Ćao svima, veliki pozdrav. Kako ste proveli vikend, imali zime, što kažu. Evo, vraćamo se sportu, ja se nekako dogjego do ovde, Nebojša mi pomogao nešto, valjda to s godinama, iako se ja ne dam leđa suvatila, moram neke, malo, ali dobro. Ajde, bit će to dobro, vjerovatno to na ulogu, nasledan faktor. Samo nadam se da neću da imam toliko problema sa kičmom kasnije, ko što ima ona. Dakle, vraćamo se sportu, tačnije rečeno fudbalu. Normalno mi smo gledali zimske sportove, ali sam rekao neću o tom, ništa da vas. Inače, danas na ORF-u i na Švajcarskoj nije fudbal prvi, nego analiza onih trka preko okeana. Imali smo i Nebojša ove naše duele. Kako je Kilde dobio Majera u onom spustu. Znate da navijam za Austriju, ali dobro. Ali bilo je pobjeda. U svakom slučaju, bilo je zanimljivo. Na kraju krajeva, ja na Instagramu je pratio više zimskih sportista nego fudbalera. Ali dobro, njegovo veličanstvo fudbal, jel? Ova je ono glavna tema. A ima dosta toga. Da malo prokomentarišemo danas, mislim, s obzirom da se ove lige u bivšoj Jugoslaviji da će ili idu na odmor, kao Bosna i Hercegovina, ili će da odu na odmor, onda ćemo od proleća, ono što sam rekao, da ponedeljkom odvojimo strane lige, pa da onda budu, ili obrnuto, utorkom ove lige, i onda na svaki ono dve nedelje, što smo rekli, vidjet ćemo u kom intervalu da bude geopolitika i tako već što smo pričali, a ako neko nije gledao neke prethodne klipove, znači krenut ćemo, ja se nadam, vrlo brzo i sa onim live uključenjem sa gostima, kako iz sveta sporta, tako i iz ostalih branši, tačnije rečeno, iz istorije. Hvala vam na onim lepim porukama i kao što znate, obično svima odgovorim, uvek nekad pre, nekad kasnije, ali tu smo, komuniciramo. E sad, ko čemu je, uvek ono prvo počeo sa tim trenerskim promjenama, jer je dosta toga bilo. Najviše me zanadilo da je Jesse Marsh otpušten u Red Bull Leipzigu. Zašto? Zato što oni ne rade tako. Mislim, do sad, od kad oni tako funkcionišu, ja sećam recimo Red Bull Salzburg, pošto je to ista kuća, mislim, isto poslovanje, sve ostalo, kada je ispao od Didelanža da Rangnik nije smenio Rodžera Šmida, nego ga je ostavio da bude trener, znači nisu oni skloni tome. E sad, ono što je zanimljivo, Red Bull Leipzig je sad izgubio od Uniona i prvi put je vezao tri poraza za redom. Mislim, to se jeste desilo prvi put, isto tako ne idu dalje u Ligi šampiona, mogu maksimum da se prebace dalje u Ligu Evrope, ali nisam očekivao da će Jesse Marsh dobiti otkaz, ali kažem, to nekako nije u tradiciji Red Bull Leipziga i Red Bull Salzburga. E onda se pričalo da će baš Roger Schmidt da napusti PSV i da dođe u Leipzig, od toga izgleda ništa, i spominju se Tedesco i Terzić. Edin Terzić, eto, to su poslednje informacije da njih dvojica onako se špekuliše da bi mogli da preuzmu ekipu Leipziga. U Hanoveru je prvo, mediji su objavili da je Uwe Ressler nov trener, i onda kakav je fudbal, čudan sport, privremeno rešenje Dabrovski, koga znamo ko igrača Hanovera, Nebojša ja dugo godina, dobije hamburger, e sad je kao priča, a možda ipak on ostane trener. Fudbal je onako jako čudan po tom pitanju. I Saint-Étienne je naravno nakon poraza od Rena 5-0 smenio Puela i vidjet ćemo ko će preuzeti Saint-Étienne. Veliki francuski klub. Za mene je lično najveći francuski klub uz Olympique Marseille. Ja bih tek posle stavio ove druge, ali to je moje lično mišljenje. Tradicionalno, mislim, ko voli francuski futbal mora da ceni Saint-Étienne, pa će vidimo ko će njih da preuzme. Reed isto ima novog trenera, to je gospodin Ibertsberger, koji je nekad igrao inače za ekipu Freiburga. To se desilo što se tiče tih trenerskih promjena, da budete obavešteni. Kad sam spomenuo Leipzig, da ostanemo malo u Nemačkoj, sigurno vam je u glavi ovo Gladbach Freiburg 0-6. Čisto znate da je Gladbach 98. nešto, to ti nisam rekao ni tebi, izgubio 8-2 od Leverkusena. 8-2. Sad je to izgubio sa 6-0, ali normalno nije im se desilo da prime kao domaćini 6 komada za poluvreme.
To se desilo jednom u Bundesligi kad je Dortmund dao Schalke ili Schalke Dortmundu. Desilo se jedan put. 6 komada za poluvreme, ali jedan tragičan poraz. I što je fudbal čudna stvar, ljudi dobiju Bayerna u kupu 5-0, a zadnja dva prvenstvena meča izgube 4-1 od Kelna i 6-0 od Freiburga. Pa se Freiburg vratio na 4. mesto na tabeli, ali to je onako izjednačena tabela. I Gladbach je potuko sve te negativne rekorde, sačuvaj me Bože, 0-6 je bilo poluvreme, tako ostalo do kraja. A što kaže Nebojša, Tajfun Korkut je debitovao na klupi Herte, gubio je od Stuttgarta 2-0, međutim onda je na scenu stupio Stefan Jovetić i uopšteno gledano bio ovo jedan dobar vikend, što ćemo sad malo ispominjati u klipu za ljude sa prostora bivše Jugoslavije. Jovetić, Nebojšin grobar, naravno. Je zakucao ta dva gola i onda naredno kolo igraju Hertha i Arminija, Stuttgart gostuje Wolfsburgu, eto to je završeno 2-2. Nebojša inače ponovo nakon onog dobitka pre 2 nedelje imao jednu grešku, sad opet jednu grešku, zeznula ga Duljevićeva Hanza, ovaj koja nije dobila Ingolštad, ovo ostalo je pogodio, ali Hanza nije dobila Ingolštad. Ovaj, u svakom slučaju naravno Bayern je dobio derbiju Dortmunda, kažem naravno, šta ja znam, mislim. Očigledno da ipak Dortmund nema tog dampa da ugrozi Bayern koji je ponovo pobegao na 4 boda. Dortmund dobila je šanse da tu imamo malo zanimljiviju borbu. Leverkusen je treći, ali ovo ostalo zanimljivo sa izuzetkom Greuther Fürtha koji je zalutao očigledno u Bundesligu. Žao mi je kad to moram da kažem. Opet Fürth je potukao sve negativne rekorde. St. Pauli od Cvajti dobio Schalke, a samo nadam da Pauli, meni je drag Pauli, ja bih voleo Pauli da uđe, ali ako misle da igraju kog Greuther Fürth, onda nemoj da ulaze. Onda stvarno neka to prepuste nekom drugom. Mislim, bela je to, trenutno po tabeli ulaze Pauli i Darmstadt i onda su tu Regensburg, Selim Begovića, pa onda Hamburger, Schalke, Paderborn, Werder, sve bi ja to ostavio u igri Heidenheim da mogu da budu na, ovaj, na prve 3 pozicije. A sad kad sam spominjao ljude sa prostora bivše Jugoslavije, Džeko je naravno dao gol za Inter, kažem naravno, to mu je 8. gol u sezoni. Inter je počestio Romu, ono nije bilo lepo ponašanje navijača Rome prema Džeki, ono zviždanje. Mislim, ipak je Edin Slanus 6 godina ostavio mnogo toga dobrog Romi, mnogo, mnogo toga dobrog. Vuko je, da nije bilo njega, ko zna gde bi bili. I ono što je Nebojša rekao da Džeko je morao da ostane u Romi, pokazuje se tačnim. Da, videli ste ono u zaštitu da je bio kod Džeke Kostobrano ovaj sa znakom Rome, tako da to nije bilo okej, ali dobro, pravi navijači Rome znaju to da cene. I ono kažem što je Nebojša rekao za Romu, da jednostavno to neće ići, kad je Džek odšao pokazuje se tačnim i znači Roma će se u vrglave boriti, što smo rekli, za Ligu Evrope i već ima 7 poraza. Džeko je zabio 8. gol, a Vlaković je došao do 13 golova i sad je Fiorentina tamo iza ovog kvarteta gore, jer definitivno za titulu sad možemo da kažemo da se prvo izgledalo Milan i Napoli, pa se priključio Inter, pa se priključila Atalanta. To je super ispalo sve u Italiji, trenutno uzbudljivo, a onda da kažeš ide novi kvartet u kom su Fiorentina, Juventus, Roma i Lazio. A u Lazio je dao Milinković Savić gol, kažem, ovo je bio za Jugoslovene odličan vikend, ne samo što je bio precizan, nego isključen Milinković Savić, ali eto, kad će njega Lazio da proda, na kraju krajeva, ali vidjet ćemo šta će se tu dešavati. A Vlaković je na 30 golova u ovoj godini, falimo samo 3 gola do Ronalda, što bi zaista bilo i ovako fenomenalno igra Vlaković. A čudna Fiorentina, nema X, naravno da pohvalimo Igora Tudora, koji ovako, nekako kako da kažem, baš Nebojši meni paše, volimo Tudora. Gubili ljudi 3-0 poluvremena, to vidio na teletekstu, dok smo gledali zimske sportove, sam mislim, Venecija, Verona, nije baš neka utakmica, čovjek komisije za gledanje, ja posle kažem, Nebojši dobio Tudor 4-3. Tako da se super drži tu Verona na sredini tabele sa Tudorom. Dobro ide Mihajlović u Bolonji, solidno Jurić u Torinu, tako da ovi naši treneri dobro guraju u Italiji. Inače se spomenulo da bi Dejan Stanković mogao da preuzme Sampdoriju, onda je to demantovano, a danas je uhapšen predsednik Sampdorije zbog nekih nelegalnih poslovanja.
Pa dobro, znate kako je to u fudbalu. Mislim, ja sam rekao prošli put, nijedan sport nije imun na neke stvari, ali hvala Bogu koliko u fudbalu toga ima ti neke stvari. Mislim, vjerovatno će da očeta, nije on neki poljoprivrednik koji će da ostane u zatvoru. Bogati ljudi nikad nisu u zatvoru, to jako dobro znaš. Kad si bogat, ne ideš u zatvor, mislim. Tako da tu nema priče. Sirotinja ide u zatvor, ali to je ono tema već. Nije ni geopolitika, nego ovo je nešto sasvim drugo. I da se nadovežem na taj dobar vikend, Prevljak je dao gol za Eupen, koji se onako drži na sredini tabele, s obzirom da je izgubio, Luka Jović se pojavio, čovjek posle toliko vremena, dao gol, imao asistenciju, zaista onako vrlo interesantno. Zaboravio sam skoro na Luku Jovića, kad su igrači iz Srbije u pitanju, sve se vrti oko Vlakovića, Milinković, Savića, Tadića, Kostića, Mitrovića, ja potpuno zaboravio na Luku Jovića, kao i mnogi, pretpostavljam, i čovjek se ukazao. Real je pobedio, a Barcelona je izgubila od Betisa, međutim, to je ono što smo rekli, Barcelona je u tranziciji i Maksimo će joj biti Liga šampiona u Španiji, da pohvalim Rayo Vallecano, a Betis je odličan, Sevilla, Atletico pokazuje jako mnogo slabosti ove sezone i, kao što sam rekao, Dezrinski prvak Bosne, sigurno je Real prvak Španije, tu nećemo uopće da diskutujemo o tome, ovi će se ostali boriti za Ligu šampiona, Sevilla, Betis, Atletico, Sociedad, mislim da za Vallecano je ovo već maksimum, a Barca će se nekako došetati do toga. Sad što se tiče zemalja bivše Jugoslavije, eto, rekao, u Srbiji to je jedino bilo zanimljivo oko Stankovića, s obzirom na nove uredne pobjede Zvezde i Partizana. To nije ništa drugo zanimljivo, jel tako? Ali zato u Hrvatskoj imamo ludilo. Hajduk je dobio Dinama. Opet, umjesto da se priča super taktici litvanskog trenera Dambrauskasa, koji je svojevremeno s Goricom pravio čuda, onda je vodio Ludogorec, o dobroj igri Hajduka. Sad se opet spominje to neko livajno pevanje, ponovo bavljenje nebitnim stvarima. Hajduk je dobio utakmicu, interesantno dobio no poklon danas, jer će Hajduk da u polufinalu Kupa igra s Goricom, a drugi par je Rijeka Osijek. Tako da je, baš ide Hajduku na Nebojšinu radost. Hajduk je pa sigurnom igrom dobio Dinama 2-0 i čeka nas, usuđujem se reći, najuzbudljivija polusezona u povijesti Hrvatske lige, gdje će se po meni u ovom momentu, možemo reći, 4 tima podjednako, Rijeka, Osijek, Hajduk i Dinamo boriti za titulu. Dinamo je umeđu vremenu, naravno, ispod kupa, odstupio je trener Krznar, Kopić je vodio ekipu, ali sad Dinamo gleda šta će da urade sa West Hamom, ali teški, teški dani za moju braću iz Zagreba, Denisa, Tunu, koji vole Dinamo, i trenuci u kojima Nebojša posle dugo, dugo vremena uživa što je navijač Hajduka. A što se tiče prvenstva Bosne i Hercegovine, tu bi, kao što sam nahvalio Hajduk, nakon ovih 19 kola posebno pohvalio ekipu Željezničara. Mislim, nema to veze navijanje, kog šta volite, ja sam rekao da sam realan čovjek. Znači, pohvalio bi iz jednostavnog razloga što je Željo dobio posle dugo vremena Široki Brijeg, nikako im ne leže, i što Željo zimuje sa samo 4 boda manje od treće plasiranog borca iz Banja Luke, i Želji i treneru Ivkoviću sve čestitke, ja sam to i rekao navijačima Želje, mnogobrojnim mojim prijateljima, da se tu ne treba posustati, da nije bitno što Željo ima najmanje novca, realno, dok se to sve ne posloži sa novim sponzorom od ostali, Željo onako ratničkom, borbenom igrom završio ovi 19 kola da može da se nada Evropi. Ja im čestitam na tome. Zrinski je naravno prvak. Tuzla je malo pokvarila utisak svojim remijem sa Radnikom, ali nekako ne vidim ko Tuzlu i Husrefa može da stigne sa drugog mesta, a Sarajevo je ovim porazom od Veleža, gdje igra čak i dete od 17 godina Drina, kog je ubacio Feđa Dudić, potvrdio da ovo bila jedna teška jesen, jedna loša jesen, i sa tolikim budžetom, sa takvim ugledom, mislim da je zaista tragično da Sarajevo ima 7 poraza, da je jedva na tabeli ispred Široko, koji praktično je krenuo u sezonu sa novim timom, dok je Velež, evo, sada pokazao na kraju ovog prvog dela prvenstva znake buđenja. Opet
opet je to Velež dovoljno umakao od ovih timova koji će se boriti za opstanak, a to su Posušje, Leota, Rudar i Radnik. Mislim da to i nije bilo upitno, ali ostajem pri tom da je Velež jedina prava šansa za Evropu. Ipak preko kupa, možda ako se vrate ova tri boda, ali to je teško verovati, ali bit će tu zanimljiva borba za pozicije 2-3 u kupu, ko će u Evropu. Ja bih želio i Široki ravnopravno konkurišu za to, a što se tiče Sarajeva, mora da se vidi šta i kako dalje. Eto i to smo malo stigli da prokomentarišemo. Što se tiče ovi jaki liga, da, United je na debiju Rangnika dobio Crystal Palace-a, ali je rano da pričamo o tome. West Ham, salut, velike ovacije Davidu Moisu, iako se plašim, iako najviše volim Arsenal i West Ham, da će uz trojku koja će se boriti za titulu, City, Chelsea i Liverpool, četvrti, ipak na kraju biti Manchester United. Živi bili pa videli, ali vidjet ćemo, Newcastle je pobedio. I kad će da pobedi Greuther Fürth? Nebojšin tike za sljedeću nedelju, Hertha Bielefeld Kets, Bayern Mainz Kets, Aue Dresden Kets i Hamburger Hansa. I Hamburger Hansa Kets. Znači, Nebojša ljut na Hanzu nakon što su mu sada uzeli dobitak, igraće naredno kolo na Hamburger protiv Hanze. Pa to najbolje da ti nisu neke velike kvote, ali on se, inače, Nebojši opadne koncentracija za klađenje kad je zimska sezona, jer mu je bitnije da je Kristiansen dobio Pursu i tu Estersondu nego šta će tamo da bude. A kad sam kod Nebojše, bravo za Lans, ovaj bod protiv Vajnalduma, i kad smo kod trenera, Nebojša mi kaže, danas je smenjen Petković. Dobro, Bordo odigrao sa Lyonu 2-2, pa ćemo da vidimo. A tamo inače briljira Terije, koji da u Renu golove, i da pohvali Mažorka iz Strasbura. To je ono što sam rekao za Francusku ligu. Slabije nešto ljudi prate, a onda kada oni na bodu tamo Crystal Palace, onda jao, kao oni igra u Engleskoj, znaš. A sad pola ljudi nema pojma ko je Žork, i dobra je za Terijea, mnogi znaju, s obzirom da je bio u Lyonu i sada igra super u Renu. Eto, znači, bilo je tu stvarno svega i svačega ovaj vikend, pa ćemo mi tamo verovatno u četvrtak da to nastavimo, i kažem, idemo ovom nekom praksom što ćemo uvesti, znači da se to jednostavno posloži, pa ćemo onda jugoslovenske lige, strane lige, na 2-3 nedelje malo geopolitika plus live, i ono 4 od 7 dana sasvim dovoljno da se ovako družimo. Eto, to smo onako sada sve možda malo i onako brzinski, ali eto, da ne bude klip predugačak, vidjet ću ja onu geopolitiku da svedem. Ne zamerite, to su malo duže teme, ali dobro, kad budemo krenuli live sa gostima, onda možemo da pričamo i 2 sata, kad koji kakvi majmuni mogu pričati po 6 sati neke gluposti, onda mogu ja sa gostima od ugleda da pričam duže. I nešto malo me, je li tako? Naravno, čestitke Ahmetko Džiću Naliću i plus Čolaku i Birmančeviću, 22. titula za Malme, ispred Ajka i Đurga Ardena, a Elfsborg, koji je izbacio Veloža, je završio četvrti, pa ćemo da imamo od raspleta u kupu, da li će oni da igraju u Evropi. Smo nešto zaboravili? Nismo. To je to, no? Da, Sara Marita Kramer je dobila skokove za žene u Lille Kameru, a moja ljubimica Kiara Kelcel su udala. Pa je sada Kiara Krojcer. Aj, malo je da se našalimo na kraju. Budite dobri, veliki pozdrav.